šta je ovo? Kako je ovo Beograd uopšte? ne znam, bukvalo. Oca, ja mislim da se mi izgubili. A. Bolje vas našli. Kako ljudi ovdje vam kažem? Ja sam pun samopouzdanja u vezi jedne stvari. To je da u glavi imam savršen kompas. Da u glavi imam mapu cijelog sveta. I gdje god da me ostaviš, ja ću se vratiti kući. I nikad se nisam izgubio u životu. Ja se nikad nisam izgubio u životu. Možda ne, ali jako kratko. Dolazi kod nas komšija. Znate ono komšija, ne lijep lik. Ima lijep auto. Kad smo iznenali, jer sećate se njega, e da, on će nas odbaciti negdje random u BG-u i mi ćemo imati povez na očima, tako da neće imati pojma gdje idemo, trebamo se vratimo nazad u stan. Napolje je hladno i minus, tako je to izazov, znači ono, ne možemo ostati više od 3 sati, inače ćemo umremo, ali ne smemo da koristimo mobilni, da gledamo mapu i te stvari, ne smemo da pitamo nikoga gdje smo, znači moramo sve sami na instinkt, na gledanje u zvezdavu. Ne volim puno da pričam u uvodu. Poenta klipa će biti objašnjena usput. Šta si toka šolja, buk, te već u tvoje glave? Nemam druge čiste. Znam BG. BG-o sam od 19. godine. Nema šanse da se ti ne snađeš u BG-u gdje god da si. Koliko će ti trebati vremena da skontaš u 10? Mislim će trebati jedno 15 minuta. Za sad smo savladali London, Pariz, Prag, pa šta je BG za nas? Real. Ništa, brat. Pazi, ovo je klizavo jako, brat. Meni izlizan John, brat. To su razni izazovi koji ćemo doživjeti danas. Idemo po snegu, ledu, po pustinji, po planinu. Kako, joj, naš, mi šta sad snijamo? Bear Grylls, Beograd. Oh my, preživljavanje Beograd. Pa to je to, brat. Znaš, njega tako baci u džunglu pa kao vrati se kući. Aha, treba su mi neki helikopter da nas pusti negdje. Buras, pa ovo je za Srbiju, ovo je helikopter, pogledaj ovaj auto. Nice. A što oni izlaze ladno mu? Ćas. As, ti vruće ruke, mi se već smrzli napolj, bre. Imaš i neku ideju da ćeš nas odbaciti? Imam. Imaš, ali. Znaš gdje nas vodiš? Ne, ja sam istraživao na Google mapama, gleda gdje je najbolje. Ja ću sad da pamtim kuda ide auto. Sad ću ja par krugova da napravim. Ja imam povijest, tako nemojte me suđite kako budem snimao, valjda će biti dobro. Sad valjda snimam ispred sebe. Kao što vidite, ovo je Novi Beograd i upravo pokazujem na West Tower. Tamo je negdje, ja mislim. Sad ću namjerno ja da idem okolo. Ne. Sad prolazimo pored banke koja nije Erste banka, vamo. Što, ja umrem, brate, ovom auto imam povijest. Aj bolje da gotovo ne razmišljam o tome gdje smo. Dobro. Pa nema šanse provali. Tako da... Ti da dođeš tamo i da ugasiš navigaciju, znam da se vratiš. Pa namučio bi se iskreno. Sutra se izgubite, krenu da tragaju za vama. Da. I ja završim u zatvoru. Ok, Google, tell me where am I? Bolgrad. Šta Bolgrad? Ne znam bre, gdje je u Bolgradu? Ok, Google, where Bolgrad? Copyright! Najveća slabost youtubera je copyright! Čisto da ne možete da čujete desto, ne možete da varaš. Uzbrdo idemo, 100%. A i to idemo mnogo uzbrdo. Gdje je ovo Fruška gora neka, brate, šta je ovo? A ja sam... I dalje idemo uzbrdo, ja tripujem, brate. Da, idemo uzbrdo. Di je uzbrdo, pa tek smo krenuli, brate. Na nekom brdu nas ostavljaš, molim te, nemoj. Nas ostavljaš negdje, gdje je civilizacija? Ne. Aj, pa što? Sad snijam sa 360-im da se vidi šta je. Ne, Darijan, čujem neku vodu. Čujem neki bar, nemoj nas neku reku, sad lik stavi ciglu na gas i izađi iz auta, brate. Ne čuo se ljudi. A, čuo sam nekoga. Dobre, pa živjet ćemo. Ok, ne čuješ više niko, brate. Mogu da skinem? Može. Šta je ovo, brate? Šta je ovo, brate, goto? Igor, bilo mi drago, poznati te. Opa. Vuci ručno. Po, šta je ovo? A, brate, šta je ovo? Znači, nijem blage veze gde sam. Ja isto. Oko da nije Beograd, brate, tako sam. Buraz, nisi smo osjeti na bolje mjesto, ja mislim. Zvaćemo te kad dođemo. Da viš koliko nam je trebalo. Ajoj, brate. Ja sam spremna. Da, bože, I sad ovako klikneš ovde. Tu. Ali dobro, brate. Imaš onog lika na TikToku što gleda vozove
I da ovako drži kameru. Da. To mi je jedno od omiljenih klikova na TikToku. Ja ću samo zbog toga da uzmem, samo zbog toga efekta. Stao si u pup. Nemoj zezati da sam... Počeli smo putovanje, ja sam stao u govno. Odličan, brate. Tamo ima neki put, ajde tamo da vidimo samo šta ima. Vidimo gde će on otići. Ajde. Ajde Igore, zdravo Igore. Trčimo za njim, on ide kući 100%. Ne. Kad malo razmislim, zašto bi mi njega pratili? Bio bi prelak klip. Da. Znaš što sam ja razmišljala kao, ajde tako sad imam pored ljudi, može će neko reći kao, ah, kako ne, volim da živim u ovom Mirijevu. Imamo dva ćorsokaka. Da. Znači, tamo ne može, vamo ne može više. Lijepa šuma, nema šta. Lijep kamen. Ja, lijepo je. Volim moje kadrove kad montiram, a ne volim kad moram idem nazad po kameru. A ja svoju bojnicu ću ukrasti. I ja isto. I znam cool. She, bro. She got moves. Možda tu žije, pošto je ovdje ima, kak... ima neki putić kroz šumu. Brate. Tom djelo je kao prečica. Koliko je sad sati? Aj pogledaj na sad, znamo čisto u okolom treba da nas vratimo. 3.11. 3.11, odlično. Jao, naš dugo nisam radio, klizao se. Dario, paš, šta je ovo? Kako je ovo Beograd uopšte? ne znam, bukvalo. Ljudi, pun sam energije, svaki dan idem u teretanu. Čekaj! Nas to ne ide na meni, ali treba vremena da se vidim. Aj, ne mogu te snimam! Dario! Nikad me neće naći. Sakrio se, nikad me neće. Gdje on otišao? Dario! Ne vidi me stvarno, brate. Moguće da me ne vidi. Gdje je otišao sad? Možda mi ima ove tragove kao njegove. Ne vidi. Dario! Ja ne vidim, on me ne vidi. Ide u pokrašnom smeru. Znači, šta je ovo? Čula sam neko se smeje tamo. Vidim te! Ne! Viri te stomak! Ne! Stomak ti viri. Dobro, dosta sam ti pobegao. Evo reka, goce, izgubili smo se u šumi. Dobro, te neki rasadnik, šta je ovo? Isto su neki igalke, šta je to? Možda zumeš da goca krenemo od blata, kontaš? Da. To je ona prava priča, mi smo biser iz blata. Bojim se ćemo naći neko kera, šta ćemo onda? Ti voliš kerove. Ha? Ali to je, evo vidiš neka kuća, ograde... Šta to je to, neka kuća, gde je naša kuća? Mnogo mi se sviđa ovaj klip za sada. Baš sam goce pričao, jedva čekam malo da za zagre, da imamo neke više avanture napolju. Ali možemo ići i napolju kada je hladno. O. Moramo naći u prodavnicu kupimo vodu. Znaš da jednom kad sam išla na Taru sa školom, prvi put u životu idem na hiking, ne znam kako da treba da se ponese voda. Snijeg. Jedi snijeg, brat. Bravo. To je jedini način da preživimo. Nemoj zašto prljave snijeg. Goco, ne želim da umrem ovdje. Dario. My name is Bear Grylls. I'm in the frame. I'm gonna show the skills needed to survive. Moram preživimo šta je Bear Grylls uradio. Malo tu ima neke zemlje. Osim neke grumene kad pijem snijeg. Spomenem s puta. Zdravo. Može, može. No. Kako ste nas našli? Nismo nas našli nam kuće. Ozbiljno. Ništa, čao. Prijatno, uživajte, čao. Šta je god, znači izađemo iz šuga. Dobro, niste nam rekli odakle su. Ja sam mislila će vam reći šta ćete vi ovde u... I znaš, neće reći kao da su. Aj, joj, brate. Moram da vrištimo. Ne vrići, gde smo? Pazi, jako je kliza. Ne znam kako ti imaš hrabrost da šetiš po putu. Zašto moje su ove malo bolje? Ti imaš ove sport mod patike. Brate, ne znam da nas sigurno ostavio, ali... Su neke velike, bogate kuće, ali... Pa dakle, da je neko novo naselje. A šta je ovo između, ovo neko veliko provalije? Ajde da vidimo. Lepo nebo, vrati. A ovo, kako ovo provalija? Ne znam, ovo je nešto jako čudno, vrati. Ovo neće bilo. Ali ovo veliko buce. Uf, nemoj da ja znam. Ovo se nije jasno da ne bi smeo sankat. Gledaj, ima ove kabole za penjanje. Desno je grad. A znam se da siđemo ovde nizbrdo i onda idemo desno, ali to tebi se to ne sviđa. Malo delo je skeče ovo nasilje. Malo više. Malo. Neće da budem kao hejter i to. Dobra stvar što je on išao uz brdo. Mi sad nam treba da imamo niz brdo. Da. Ne znam da nas je ostao u nekoj rupi da moram se penjamo u gore.
Da, nema. A, ja se isto kližu. Nismo ovdje nikad bili, to je definitivno. Nikad, brate. I ovaj pogled mi ispred baš nije jasan. Da. Ali kada idemo u dobrom pravcu, ne? Idemo, da. Pa vidiš, tamo je sve više i više grad, kao gušće, gušće. Da. Da, neki otpada auto, bok. Šta se ovdje dešava? Ja tako kažem, ja Darija vidio olimpijada, ono Audi. Kaj si ti budala? Tošin bunar. Zna sam da smo tu. Ja sam rekao, ja znam Beograd. On jedino gdje je mogao nas da odvede, da ja ne mogu da se snađem, to je stari Beograd, ona brda. E, tu ne mogu da se snađem nikako. Ajde da vidim na telefon koliko ti trebalo vremena da se snađeš. Gasi mi s telefon. Gasi s telefon. Trebalo ti je 20 minuta. A, da. Ćao. Ajmo. Ćao se. Vidite da se sklonim, ajde doći. Ćao. Ište vidimo se, čao! Hvala ti puno, čao! Jako prolazim inako da dvoječica nosi stuber i duks kao buraz, okej, okay, ja... Ako zamišljam nju, ako vidi nas kroz prozor, brz traži duks, oblači duks, ovo izlazi kao se ti kao pa stalo. Ajo, ne, nego random osala stuber i duks. O, random je nosila. Definitivno smo u Beogradu, ljudi, pogledajte gužvetinu. Hoćemo imati tako u našoj kući auto na ogradi. Ja kad sam ja malo uzažao da imam Lamborghini na zidu, nemam sobi. To tako oni super rich people. Možemo da imamo Juga? Možemo. Zemun, Bačka. Dobre, snašli smo se brzo. Neselje smo stigli u Los Angeles. Oh, Tesla Factory. Elon Musk, where are you? Pa tu je desno, ajmo da Elon Musk malo. Elon Musk vozi Citroena. Znao sam, brate. Između vas i prirode. Dobro, tu smo mi, gdje je priroda? Evo je. S obzirom ljudi, ovo je bilo dosta lako. Ovo će epizoda biti kao test epizoda, samo prva. I očekujemo sequel, kad ćemo dati komši slobodu da nas staje gdje god hoće. Prije što počne snijanje, ja sam ga zamolio da nas ne stavi previše daleko, jer se ja bojam da ćemo se mi negdje izgubiti. Znaš da ono, ne snijemo 4 sata. Ja sam gladan i sve. Dobro, istina je, znači ispao sam sisica. Ali u sljedećoj epizodi neće biti tako. Ovo je samo kao onako teaser za tu pravu epizodu koja stiže. Ali nije ovo još gotovo. Ako klip i dalje traje, ko zna šta će se nama desiti sve. Evo ga, studentski dom. Sprve. Off-road speedrunning. O, si brzo, brate. Šta si radio? Nemam, koliko ja mogu biti glup, brate, da ispravim gornji deo patike. Koliko, kako, šta si ja ovako kao, šetam je da ovako malo. Šta radim, sam toliko glup, brate. Ostiš kako miriše? Ostim svako prženje masti, ostim u gradu na 3 km. Sad smo baš blizu, a? Ajde, dođi vama, vidiš kako se odbija zvuk. Drugačiji zvuk. Pa zašto ti se odbija sa svih strana u isto vrijeme? Da, kao da si u... Kao da si u nekoj male prostorije napolju si, baš je čudo. Čujem te kao pričaš na mikrofon. Dame i gospoda, došli u najnoviju emisiju grčke predstave. Danas imamo tragediju, Antigonu. Oh, Antigona, zašto si Antigona? Da, kraj. Može jedan art performance. Može. Naše društvo. Sljedeće. Nu. Opa. Ovdje je promaja, vrati. Kako to čovječe da si uvijek hejtovala umjetnike i da dejtuješ sa umjetnikom? Šta je sudbina? Zašto ti nisi umjetnik, ti si youtuber? Ja sam... Šta? Šta? Ja sam najveći umjetnik koji postoji, bre. Živim za umjetnost. Znam se da možeš pičeš sa gocom iz srednje škole i možda joj objasniš s kim se dejtuješ. Šta bi je rekla? Taj lik što imam para, šta bi... Ne, neću to baći. Znači, ubaću, neću to baći. Kako stiđu, bre, brate, ja nemam da vera. A bar da imam para, pa ajde, bre. Visok 2 metra. Ne, mogući mi to jedino što je dobro, bre. Glave, oči.
Rekla si mi da ne voliš plave oči, više voliš brownski. Ne znam, plave oči. Nećemo pričati o kilama. Dva metra. Ali dva metra. Ali ne, ja goci iz srednje škole ne bi smjela reći koliko ja sam imam kila. Da sam. Wow, ovaj kadar uopšte nije namešten. Ja što neću morati da se vratim po kameru. O, da. To siđe sad kada je moj mikrofon. Ovdje ne može neko ukrasti, zašto njima ovdje treba kamera. Ovdje snimaju, ovo je fakultet dramskih umetnosti. Ovdje snimaju. Istinat. Pa gle, ledenjač, kolika je, vrat. Znam, vrat. Aj, molim te, daj samo. Ne, možda skineš, pa to je jako samo teško. Samo prvom, mislim da godišnje dosta ljudi umre od ledenice. Pa zato nemoj ti da umreš. Bar će biti dobro u kadrina. Oj, oj. Ne, znala sam što radiš. Smeta mi torba, nema mi se smeti. Nećeš uspjeti, ajde. Samo još jedan pokušaj. Tako je bilo blizu, aj nemoj da odustane sad. Ajde, još jedan pokušaj, to je to. Šta dve uzimaš? Pa, ovo je jedan pokušaj. Nice, bravo. Ovo za sve naše muškarce, gledalce. Znaš što ono TikTok kad razbijaju led i to? Za svu mušku publiku. Dokaz da sam najprecizniji čovjek na Balkanu. Pokušao bi još jedan, a mrzim da imam pomlad, da slomit ću nogu, brate. Ajmo, ajmo. O, idi u tri konja. Stara Mazda, ali malo novija. Evo je ljudi, tu smo preživjeli u ovoj zgradi. Park dobrih ljudi. Puno lijepih sećanja, puno avantura. Sve što se kad nam se ovdje pokvario auto, pa smo morali da ga startali. Ja, sećam se, brate. Svake muke se sećam. Aj, brate, kako ovdje sećanje imaš sad? Nemam ništa. Parking, brate, ono. Lijep je zazak, sunce, ja sam samo snimao. Sve smo ljudi bliže i bliže stanu. Meni je ovo baš prijelo, ovako i fizički malo sprošta, a i bio mi mnogo zanimljiv klip za snimanje. Dva sata na to. Dva sata i 10 minuta. Dobri smo, brate, ja sam zadovoljan. Brate, Igor je, brate, znači, mi smo, brate, ja ne znam, Pave Mrak, mi smo išli u neku provaliju, brate, skroz se izgubili. Ček, sad ćete zvati na video call. Znači, ja nemam pojma gde smo mi. Sad smo stigli, brate. Znaš sam teo ti kažem, jako je lako bilo. I u part 2, brate, nas vodiš gde god hoćeš. Nema limita. Pa to, ja sam gledao, mislim, imao sam ja ideja gde bi mogli sa plodom. Aj, hvala ti, čao. Ja snimam. Ništa, ljudi. Hvala na gledanju.